Što ti je čovjek? Kao da ga nikad nije ni bilo. Tako ti je to, moj Agatone. Danas jesmo, sutra nismo. A šta ćeš? Takav je zakon Božji. Ne biva drugče. Ne biva, bome. Ama zakon, znam ja da je to zakon. Ali treba da ima nekog reda u tom zakonu. Zar je baš na njega bio red? E, odista, takav čovjek. Takav čovjek se ne rađa dva put. Pošten, čestit. Ama nije to samo pošten, čestit, nego čovjek sa ovolikim srcem. Dobrotvor. Jednom reči dobrotvor. Kome on sve nije pomogao? Nije bilo siromaka, kom nije pružio ruku. Pomogao bome i levo i desno. Šteta, šteta, odista, takav čovjek. E, kako je to poštenje bilo. Ma nikom, taj nije zajeo, nikom oteo. Kako zajeo i oteo, davao je. Ma davao je i kapom i šakom. Možete misliti kakav je to gubitak za našu porodicu? Gubitak, nego... Dosta, Bregino, s tim tvojim plačem. Ajde tamo na Parastosu što si plakala. Bilo je sveta, brate, ali zašto ovdje gdje smo svi svoji? Pa ne mogu da se uzdržim. Maj. Eto, kad pogledam pre nedelju dana bio ovdje u kući. A danas? A danas, eto, održat smo mu sedmodnevni Parastos. E, stvarno, kad pomenu Parastos, pravo da vam kažem, nije lepo što je danas samo jedan sveštenik služio. Imalo je odakle da se plati, jel' tako? Pokojnik je to i zaslužio. Jeste, jeste, trebalo je uzeti bar tri svešte. Ma tri najmanje. Pokojnikov ugled je to odista zahtevao. Ma sramota od sveta. Prvi sedmodnevni parastos pa jedan svešten. Jesi ti to, Agatone, tako naredi? A ma otkud ja, Boga? Ko mene pita? To je ovaj advokat, on je staralac, pa valjda on. Pa... Tako ti je to, kad kod tolikih nas koji smo rod i familija što kažu, a pa tuđim da upravlja imanjem. A šta ćeš, taka je pokojnikova volja bila, tako je on naredio. E, bio je to odista pošten i česti čovjek. To se mora priznati. Samo nekako je, kako da kažem, izbjegavao familiju. Bar dok je bolovao da pozva koga od nas da progovori sa njim reč dve. Ovako. A, ma bio sam ja. Bio. Baš nekako pred smrt da ga obiđem. Seo ja tako na stolicu, a on, kad me vide, čisto se oveseli. Di si za Boga, Agatone? Pa jel ti znaš da ja nikog bližeg od tebe ne? Pa neće kam da biti, Agatone, da si mu baš ti bio tako blizak rod. Da, to sam baš i ja hteo primetiti. Ama dobro, de, ne kažem da smo baš rođena braća, tek rod smo. Ne može sve jedna majka da rodi. Veli mi tom prilikom, Agatone, brate, imam ja njih dosta u familiji, ali svi su oni nekako onako. Jedini si ti, brate Agatone, onako. Eto, tolike godine si upravljao ljudima, pa ćeš umeti da upravljaš i mojim imanjem. Pokojnik je bio pametan i pismen čovjek, pa čitao je novine. Vjerovatno je mislio ovaj Agaton jeste bio sreski načelnik, ali gde god je bio ostavljao je za sobom smrdljiv trag. Amo to nije istina. To su pisale opozicione novine. A ne možeš ti sad od opozicionih novina tražiti da pišu kako sam ostavljao za sobom mirišljavi trag. Ama i bez toga, Agatone, drugo je to upravljati narodom, a drugo upravljati imanjem. Nije, Tanasije, nije drugo. I za jedno i za drugo moraš da imaš iskustva i ruku. A deder ovde među vama, kaži mi ga, ko bi bio za taj posao? Ko, da nije možda ovaj Tanasije, pa onda je šta valjao, ne bi pao pod stečaj. Pa šta ako sam ja pao pod stečaj? Danas malo bolji i veći padnu pod stečaj, pa što ne bi ja? Pa šta ako je pao, tebi nije ništa zajeo, Agatone. Ama dobro, de, ne kažem ja za to. Ali da si pao po stečaj, pa kupio automobil, pa da ti kapu skinem. Ne, nekako si se zbunio, nekako si se spetljao. Eto, pronašli ti neko lažno vođenje knjiga. Ako su pronašli, ako. Nisam ja vodio knjige, nego knjigovođa. Da preskočimo tebe. Pa da se priupitamo, na primer, bi li ovaj Proka bio kadar da upravlja imanje?
Pa zašto, zašto ja ne bi mogao? Kako možeš ti, Agato, ne može i on. A može, ne kažem da ne može, ali pogledaj ga kakav je. Da upravljaš imanjem, treba da imaš glasinu, treba da imaš pesnicu. A pogledaj njega, ko isceđena stenica. Na šta, Agato, ne, mislim, nismo došli ovdje da se vređamo, nego da se iskupimo oko uspomene pokojnikove i da ga ožalimo ko što priliči jednoj familiji. Bože, Gino, ti opet plače. Pa pustite ženu nek plače, rodio je pokojnik pa je boli, et. Pa ima nas ovdje valjda još roda, Proko. Pa dobro, žena možda ima i meko srce. Ima meko srce, ima. Ima. Znaš šta, Trifune, ako ko u ovoj porodici ima meko srce, onda sam to ja. Pa ipak ja ne plačem. Dobro, dobro de, evo, bez uvrede. Uzmimo na primjer ovoga Trifuna. Ajde, baš da čujem. Evo, izvolite, dajte njemu da upravlja imanje. Ajde, izvolite, dajte mu. Zašto da ne? Ema, zato, brate, što ne ispuštaš karte iz ruku, znaš, pa ti nisu slobodne, ne možeš da upravljaš imanje. Nijednu tvoju paru nisam prokockao, Agatone. Nisi, ne kažem, nisi. Ali zamisli, Trifune, pokupiš ti kiriju, sedneš sa društvom, podele ti karte, a ono, kec. Pjus, a? Ajde, Trifune, ako možeš, odoli da ne štrpneš kiricu. To nikad. A dobro, evo, neka ne dobiješ keca. Neka i ne sedneš sa društvom. Ali ljudi, brać, što ne biva, ne biva. Zašto ne biva? Ama zato, brate, što ti nemaš ni zanimanja. Otkako da znam, od uvijek si samo ovdašno. Trifun Spasić, ovdašno. Nikad nisi imao zanimanje. Pa ne znam ni šta će mi. Pa dobro, i ne treba ti. Nemaš zanimanje, ne možeš da upravljaš imanjem. Molim, i kad njega izuzmimo, ko nam ostaje? Kako ko? A ja? Ko? Ja! Ti! Ja kao da ne postoji. Oma, postojiš, brate, ne kažem da ne postojiš, ali postojiš nekako u vazduhu. Šta u vazduhu? Kako u vazduhu? Pa tako znaš, nikako ne mogu da ti uvatim kraj. A šta imate vi meni da hvatate kraj? Dobro, ostavimo to. Ostavimo to, sinko moj, ali tebi se nekako ne drže nasljedstva. Evo, dobio si lepu paru od oca, lepu paru. Pa ti nekako isklizilo, se ti nekako isklizilo. Ja sam se od tog nasljedstva školovao. Ne vidim, znaš šta imaš od tog školovanja? Nemaš zanat, nemaš službu, nemaš nikakve koristi. Ajde, bogati! Pa čovjek se i ne školuje da bi imao neke koristi, već da bi bio školovan čovjek. E, baš zato vidiš što si školovan, ne možeš da upravljaš imanjem. Možeš ti u školi da naučiš kako se pravi hemija. Kad se dobro pomešaju karte, ispada da je jedini Agaton sposoban da upravlja imanjem. Tako je, Trifune. Tako je. Znaš li ti, Trifune, šta je to srez od 52.374 stanovnika? Koliko? 52.374 stanovnika, Proko! A ja viknem samo mirno! I svih 52.374 stanovnika stanu u front, gledaju me pravo u oči i ne trepću! Bog da me dušu prosti. Hvala Bogu kad su se sjetili da nas posluže. E, lako mi bilo crno zbog. Po Bogu, Gino, ti ko da te ko najmio? Šta mogu kad mi teško sam? Bog da me dušu prosti. To rekao u kući punoj tuge i žalosti jedan tako vedar i očaravajući pogled. Odista lepuškasta devojčica. To se mora priznati. E, stvarno je sramota što dožive smo da kod tolikih nas koji smo rod i familija, što kažu. Pa tuđin da nas dočekuje i služi. Tako je, posljednja volja pokojnikova, tako je on naredio. A kome je on to pa kazao svoju posljednju volju? Pa jest,
Pokojnikova posljednja volja, to je testament. A testament još nije otvoren. I neće biti otvoren dok ne prođe 40 dana. Slušaj, Agaton, ja sam jučer čitao zakon. U zakonu nigde ne piše da mi moramo da čekamo 40 dana od smrti pokojnika. Ja baš volim što ćemo počekati tih 40 dana. Pa jes, ti voliš da gustiraš. Pusti ti, neka Trifun gustira, nego reci ti nama, jesi li se ti raspitivao? Ama jesam, brate. I... Pa kaže advokat, možete vi tražiti da se testament otvori. Ali budite strpljivi, pokojnikova želja bila da budete strpljivi. Pa lako je njemu da bude strpljiv kad je mrtav. Tako je. Ima pravo Sarka. Može on u grobu može da čeka i 40 godina. A mi, brate, ne možemo. Pa ne možemo da bome, evo, ja na primjer, ja ne mogu da čekam, ja i da hoću ne mogu da čekam. E, Boga mi ću da popričekaš, jer je pokojnik to izjavio napismeno kod suda. Znao je on dobro šta radi, ko veli ja ću mojoj familiji 40 dana žalosti, pa da sebi obezbedim bar tih 40 dana, a ne da me prvog dana posle smrti grde i ogovari. Nego lepo, neka idu pognute glave za sandukom, maskirani kao prava ožalošćena porodica. Neka mi priređuju parastose, pale sveće, a posle kad se ja oladim, neka se i oni oladim. Kad već mora, neka mu bude, čekat ćemo šta možemo drugo. I ako nam nije do čekanja. Ali zašto za tih 40 dana tuđin da upravlja imanjem? E pa zato vidiš te nasije što je pokojnik u tom zapisniku zapisao i ovo. A sve dotle dok se testament ne otvori, celokupna moja imovina ima se dati na čuvanje i staranje advokatu tom i tom, koga sam i testamentom odredio za staraoca i izvršioca moje posljednje volje. I advokat lepo uzeo artiju, sve pedantno popisao, zapečatio, a ovu kuću ostavio na čuvanje tetki, jer je pokojnikova želja bila da mu kuća ne ostane zatvorena. Kakva je to tetka? Živi tu u onoj kućici u dvorištu, gdje je soba i kujna što je pokojni mata zidao još pre 8 godina. To je sve što znam. A kome je ona tetka? Pa ovo je malo što nas je malo preposluživala. Dobro, to je tetka. A mislim, mene malo više interesuje je li ova devojka. Šta mu kao ona dođe? Pa otkud ja znam, ona je tu od početka sa tetkom. Mora se priznati da je lepuškasta. Ako ćemo istinu da govorimo, pokojni mata je onako malo voleo, jel te... Voleo da vrdne. To sam htjela da kažem. Voleo je Bog da mu dušu prosti. Ne mogu da verujem tako nešto. To je i suviše mlada devojka za pokojnikove godine. A znaš kako, Simka, na staro drvo lako se kalemi mlad pelce. Ta bi se kombinacija već mogla uzeti u obzir. I ako ćemo istinu da govorimo, kad čovjek onako malo bolje zagleda ovu devojku, jel te, ona kao... Da malo liči na pokojnog matu. Tu, Sarka, ku ti ode? Bo. Zašto? Nemoj dva puta da kažeš, meni je oči baš pao njen nos. Isti pokojnikov nos. E pa ako ćemo istinu da govorimo, pokojnik brate nije ni imao nos. Pa nije imao nos. Pa dobro, jeli, nisam mislila baš sasvim da nije imao, nego imao je, jeli... Dobro, šta ste se tu zakačile za taj nos? Reci ti nama, Agato, jesi li se ti raspitivao kakva je to tetka? Ama, ljudi moji, ne mogu da budem pametan. Našla se tu dok je bolovao, negovala ga dobro, umro, aj dobro i to. Ali lepo je se zahvali, isplati je, pa zbogom. E zbog čega je sad advokat njoj kuću poverio na čuvanje? Jao, i to sve ovako otvoreno. Ma da je sve to popisano i zapečaćeno, pa ajde, nego pogledaj, sve otvoreno. E, još da znate čega sve tu nema. Sve su sobe prepune raznih dragocenosti. Sve čisto srebro. A sve to čuva neka tetka. E, baš sramota. Što kažu, familija smo, a ne znamo ni čega ima, ni čega nema. More, što ne znamo čega ima ni pojada, nego što ne znamo ni kako izgleda kuća. Evo, znam ovu sobu, tu sam jedan put, dva put razgovarao s pokojnikom, ali nigde dalje ja nisam zavirio. Pravo da vam kažem, ni ja. Ono, jes, bio sam ja i gore, kad je pokojnik bolovao. Samo nisam onako razgledao kuću. Pa nije niko, nikad. No, znaš, pokojnik nije voleo da mu se dođe. Nije trpeo familiju. A tetku je trpeo. Pa trpeo jer mu nije rod. Evo što kaže Tanasije, da mene ko zapita, je li Sarka, ti si najbliži rod pokojno mati, jesam. Pa, jel znaš ti kako izgleda matina kuća? Ne znam. Koliko soba ima, ne znam ni to. A kako je nameštena, pa ni to ne znam. Pa čekajte, niko nam ne brani da odemo i da razgledamo. Stvarno, zašto ne obiđemo i ne razgledamo kuću, pa toliko valjda imamo pravo. Pa familija smo.
Pa može. Ajme, Gino. Ali pod jednim uslovom, da idemo svi zajedno. Da se niko ne odvaja i ne zalači sam po sobama, nego svi zajedno. Ne misliš valjda, Agatone? Šta mislim, da mislim tek da se ne odvajamo. Pa dobro, ono, ne moramo se baš odvajati. Hej! Evo! Da pođemo najpre odavde. Ovo vam je ovde, kao što vidite, jedno presumlje. Opet nije presumlje, jer više liči na sobu. A nije soba jer nije za spavanje, pošto je prolazno. Ovuda se ide na gornji sprat. Čekaj. Gore je soba u kojoj je pokojnik umro. E pa da pođemo od sobe u kojoj je pokojnik umro. Čekaj. Čekaj. Ajde. Pobogu, Gino, šta ti je pa stalno plaćaš? Kako sad? Sad ćemo da vidimo sobu u kojoj je pokojnik. Pa plaći, brate, kad vidiš sobu, a nemoj jakom to da plaćaš. A kafa? Ja kafu, vidite, ne pijem, ali kad vi služite... Kuda su otišle gospođe i gospoda? Hoće da razgledaju kuću. Tako? Velika kuća. Mnogo nameštaja. O svemu tome vodite vi brigu. Ja ne, tetka. Ali stara žena mora mi je pomoći. A to je teško za vas? To je samo za neko vreme dok se kuća ne preda nasljednicima. Samo dotle. Znači vi ne mislite i dalje živjeti ovde? Svako ako ne. Ali ako bi vam nasljednik to ponudio? Ja ne znam, to bi tetka imala da reši. Ako bih ja bio nastavnik, ja bih želeo da vi to rešite. Šta da rešim? Pa to da ostanete ovde. Za vas bi to bilo vrlo ugodno, jer ste se izvesno već navikli na ovaj stan. A meni bi bilo vrlo prijatno imati u kući jednu tako milu i mladu devojčicu. Zar ne? Hvala, to je vrlo ljubazno od vas. Ali ja mislim, tetka želi da se iselimo. Zašto? Pa stanovali ste ovde besplatno, tako biste i dalje živeli. Jer ja... Ne mislim brzo da se ženim, a sve dotle vi biste mogli ostati ovdje. A zašto samo dotle? A bojate se, moja bi žena mogla biti ljubomorna, a to bi bilo sasvim opravdano. Opravdano? A vi ste tako lepuškasti i mili. I moram priznati, vrlo mi se dopadate. Vrlo mi se... Gospodine! Zašto se srdite? Odakle vam ta sloboda? Vidjet ćete, stvar je vrlo jednostavna. Vrlo jednostavna. A kafa! Kako je to lepo. Dočekujete me s punim rukama. Pa razume se, kad je puna kuća gostiju. Kakvi su vam to gosti? Porodica pokojnikova. Svratili se Parastosa svi o vama. Da. Vi ste nam savjetovali da prema njima budemo ljubazni i predusretljivi. Pa znate kako, ta vas ljubaznost ništa ne košta. Košta me. Košta me vrlo skupo. Košta me uniženja. Vređaju vas. Jedan od gospode iz porodice koji veli da je nasljednik bezočno mi je predložio da ostanem besplatno u stanu sve dok se on ne oženi. Vrlo plemenit gospodin. Šta ste mu vi na to odgovorili? Da nije bilo vaših upustava da budemo prema njima ljubazni. Ja bi već znala šta bi mu odgovorila. Dobro ste uradili što ste se uzdržali. Pa ipak, možda taj čovjek nije hteo time da vas vređa. Kako ne? Možda je imao kakve ozbiljne namere. Šta ako bi imao ozbiljne namere? Pa znate, ako bi odista bio nasljednik... Gospodine, zar vi odista niste mogli steći bolje mišljenje o meni? Bože moj, pa neka vas to ne vređa. Ja sam samo hteo da kažem kako bogatstvo mora pokolebati čovjek. Znači, i vi niste jaki pred bogatstvom. Ne, to nisam kazao. Kako niste? Uostalom, advokati i lekari nikada ne primenjuju na sebe mišljenja i savete koje drugima daju. I vi se mislite ne bi pokolebali pri susretu s kakvom bogatom nasljednicom? Verujte, ne. Čak i kada bih tu devojku voleo, jer ona bi uvek sumnjala u čistotu mojih pobuda.
Ova cedulja, to mi je tetka napisala račun u utrošku novca koji ste joj dali. Imamo vremena za to. Ona me izričito molila. To su sigurno oni. Ja nisam rat da me nađu ovde. Zašto? Dosadili su mi, verujte mi, po ceo dan su ko mene okupila. Da, upoznao sam ih. Kažu da su svi bliski rod pokojnika. Da, verovatno, doviđenja. A tetkini računi? Rekao sam, već imamo vremena za to. E pa eto, videli ste sve. Bogatstvo, pravo bogatstvo. Da je znao što je živeo. Jao, kakav srebrni budilnik. A čiraci, šta kažeš za one srebrne čirake? O, meni se budilnik dopada. Nikad ga u životu nisam imala, ali nekako navikla sam se na njega. Kako si kog zavola navikla kad ga nisi nikad imala? A, pa moj prvi muž, Bog da mu dušu prosti, spavao je kao top, ali zato ovaj drugi, on me budio po čitavu noć, pravi budilnik. Pa eto, nekako pored njega sam se navikla. Čisto srebro za 24 osobe. A ti se, Gina, izgleda zaplaka kad vide taj srebrni esceg. Jao, Bože, Bože, čega sve to tu nema i to sve da čuva tuđi nekakva tetka. I njena sestričina. Ma, ostavi ti sestričinu na miru, znaš? Nego, Agatone, Agatone, ja bi nešto rekla. Reci. Pa, rekla bi da mi kao familija treba da čuvamo ovu kuću i ovaj imetak, a ne tuđin. Pa, jeste, odista, Agatone. Ko nama garantuje za tu tetku? Ko zna koliko je stvari još izneto iz kuće. Koliko će tek izdati dok prođe 40 dana. Ja, moj budilnik. Pa kad pre tvoje sarke? Ma ima tu vrednijih stvari od budilnika. Nego, Agatone, da se kogod od nas useli da sačuva sve ovo. A, pa evo, ja bih mogla. A što baš ti? Pa, udovica sam, slobodna sam, lakše meni nego vama. E, pa, ja i Simka odosmo. Nemamo više šta da tražimo ovde. Poslužili smo se, popili kaficu, razgledali kuću, nema više šta da tražim. Ajde, ostajte s Bogom. Ajde s Bogom. Doviđenja. Šuškali, šuškali, pa ne jedan put odoše. Ja sam baš to primetila. Pravo kaže, Agaton, nema tu šta više da se čeka. Ajde, Tanasije, ajde idemo. Pravo da vam kažem, ja da čekam da odem kući da se odmorim. Ajde, Tanasije. Pa, jeste, odosmo mi malo da se odmorimo. S Bogom. Ajde, ostajte s Bogom. Ne volim, znaš, kad u familiji počnu ovako šaputanja. Pa jes, baš se čudim. Ne, nikako ne volim kad u familiji ovako počnu šaputanja. A nije ni lepo da vidiš. Nije ni otmeno. Još kad bi znali šta oni šapuću. Ma ko će ih znati? Pa znam ja ako vi ne znate. Pa reci nam onda. Odoše da se spakuju pa da se usele ovde. Šta kažeš? To što ti kažem. Ima pravo, Trifun. Evo glave ako se Agato neće useliti. Ako će Agaton, onda ću i ja. A što moraš, pa i ti? Agaton će da se useli, da sačuva ove stvari, da se ne raznesu i ne pokradu. A ja ću te iste stvari da sačuvam od Agatona. To će bogati ceo sve da se useli. Čudo, nećeš i ti, Mićo? Ko kaže da neću? Ako neko treba da čuva stvari, onda sam to ja na prvom mjestu. Ili Proko? A mi, zar koji smo najpreči? Ja mislim, Gino, i mi da se odmah useli. Pa da se uselimo, da bome da se uselimo. Biće mi nekako žao na pokojnika i... Pa dok ti plačeš, Agaton će da ti zauzme sve sobe. Imaš pravo, Sarka. Ajde, Proko. A ti, Sarka? A ja? Ja ću doći malo docnije. Pa ako bude neka sobica za mene u redu, ako ne ništa, vratit ću se svoje kućici. Ajde, s Bogom pošli. S Bogom, Sarka. Jel te, molim vas, ima li u ovoj kući kakvih papuča? Vi ste ovde? Tu sam se smestila u ovoj sobi s balkonom, ali ne mogu tek tako da hodam po kući bez papuča. Nisam ja ni odlazila odavde. Da, ostali ste. Pa ostala da bome. Neću valjda da mi neko uzme onu sobu s balkonom. Željna sam, brate, da malo vidim svet. Ja sam morao otići do kuće da uzmem najpotrebnije stvari. Ma ajde, beži, bre, kakve stvari, šta će mi stvari? Pa neću ovde vek da vekujem. Pogledaj. Procunjala malo po kući pa našla ovaj šlafrok i papuč, pa šta mi fali?
Ili još ko došao? Svi su došli. Svi? Pa svi da bome. I zauzeli sobe? Pa zauzeli, naravno. Eno, Agaton i Simka su tamo u onoj drugoj sobi Vida i Tanasije, Proka u onoj maloj sobi sa Ginom, a gore je Trifun. Gde ću ja? Ostala je još jedino pokojnikova soba. Ostalom. Ta soba meni i pripada. Samo ako se ne bojiš. Čega da se bojim? Da ti se u snu ne javi pokojnikov duh. Mi se javi. Baš bih voleo s njim da porazgovaram u četiri oka. A šta imaš ti da se prepadaš? Nisam ja pokojnikov duh pa da se prepadaš. Nego je li, otkud ti tu? Ja? Mm-hmm. Pa bila, izašla iz sobe malo ko da prošetam, pa svratila do trpezarije da ubrišem prašinu, znaš. Bože, ženo, pa ima valjda u ovoj kući ko da briše prašinu. Pa ima, nije da nema, i ubrisano je, nije da nije ubrisano, ali ja tako nekako navikla. A, znam, i ja tako. Volim ti ponekad u tuđoj kući ubrisati više nego ne znam šta da mi daš. Gledam onu stolicu u kojoj je sedeo, pa nož, pa viljušku, pa tanjir. Me sve guši tuga. Pogledam onaj slanik, pa pomislim, Bože, pokojnike, koliko juče umako u taj slanik. A što ti moraš da plačeš, što je on umakao u slanik? Pa ne moram da plačem, ali šta mogu kad se setim, a mene guši. Je li bogati, što si se ti tako tu prilepila? Ja? Mhm. Oduzele mi se nešto noge, pa ne mogu da maknem. Idi onda, lezi malo u svoju sobu. Neka, ne mogu da maknem, pravo da ti kažem. Pa, hoćeš ja da ti pomognem? Ne, molim te, Sarka. Ma da, ženi. Ja ću sama, idi ti, snaći ću se. Ja ne... Slobodno, ženi, sloni se. Nemoj, mene, hajde. Nemoj, molim. Sloni se. Gino. Možem. Šta je ovo, Gino? To. Ovo? To neka kutija. Kutija? Nije kutija, Gino, nego srebrni escajg. Vidi, stvarno escajg. Pa stvarno escajg. Ko bi to rekao? Pa šta ko bi rekao? Pa to ja mislila da je kutija. Mislila, ništa ti nisi mislila. Ništa manje nego srebrni escajg. Šta sad, da ti kažem. Uzela sam ga uspomene radi. Ti znaš koliko ja žalim pokojnika. Redi da imam neku stvar za uspomen. Pa kad želiš da imaš neku stvar od njega za uspomenu, što nisi uzela slanik? Nego čitav escajg. Sram te bilo. Sarka, da ti kažem. Uzela sam ga da ga sklonim. Gledam onog Agatona, zašao sa Simkom po kući, cunja li cunja. Rekao, ako Agaton spazi ovaj escajg, ima pik na srebrne stvari. Misliš, mogao bi i moj budilnik da uzme? U kojoj sobi taj tvoj budilnik? Pa u njegovoj. E onda da znaš, taj budilnik je već u njegovom koferu. Gino, uzmi ti ovu sitnicu za uspomenu na pokojnika, a ja ću malo, neka poslim. Sarka, da ti kažem, ovakve stvari ne treba da se razglašavaju, znaš. Znam ja šta su familijarne tajne, ne moraš da brineš. Papuče, negde sam ih, brate, tu ostavila. Eto ti ih na nogama, Sarka. Istina. Pa istina, da bome. I ne znam samo što imaš u mojoj sobi da tražiš papuče. Pa nismo da kažeš tuđini pa da ne mogu da ti uđem u kuću. Pa valjda toliko mogu da ti uđem u sobu i ti meni da uđeš u sobu. Svoji smo i dođi mi u sobu kad sam ja u sobi. I nama mi se zavlačiti kad ja nisam tu. Sinka, ti to nešto sumnjaš u mene? Ti znaš da ja, da bih ja... Pre dala da mi se prsti odseku nego što bi tuđu stvari pipnula. Šta ti bi? Šta ti bi, ženo? Ti to kam da zvoniš, Sarka? Ja? Zvonim? Zvoniš, Boga mi zvoniš. Bože, šta imam da zvonim?
Šta to bi, ljudi? Zvonila si, Sarka, eto šta bi, zvonila si. Ma nije, to su neki duhovi, brate. Ama nisu duhovi, nego budilnik. A kakav budilnik? Pa taj što sediš na njemu. Bože, Agatone, nisam u svom životu sedela na budilniku, pa ću sada sedim. Ama ja ti govorim onom budilniku što si ga uzela iz naše sobe. Ja? Bože, ko će, kao Bog. A ja kažem jutro s Agatonu, navi bogati Agatone taj budilnik da ga čujemo kako zvoni. Pa eto, sad si ga čula. Pa čula sam, da bome! E, sram te bilo, Sarka. Da te sram bude. Nismo mi došli u kuću da pljačkamo, nego da čuvamo imovinu pokojnika. Sram te bilo. Ajmo, bogati Simka, samo da je ne gledamo. Ajmo. A jeli, šta si se ti to ukrutio kao mlada na viđenju? Stego me neki reumatizam u leđa. Pa vidim ja da je reumatizam, samo bih rekla onako srebrni reumatizam. Pa ako je i srebrni, barem ne zvoni. Ako ja povučem zvono, ima da zazvone sva četiri zvona na sabornoj crkvi. Jeli? A kako bi bilo da ti ćutiš? Ja. Pa, dobro. Ćutaću. Nismo mi došli u ovu kuću da pljačkamo, nego da čuvamo. Pa da čuvamo, da bome. Zato sam ja i uzeo ovaj srebrni služavnik da ga sačuvam. I nisam se uvlačio po sobama kao neki, nego pravo da ti kažem, pođem ja u baštu da Simki uberem cvetići, prolazeći kroz trpezariju, spazim ovaj srebrni služavnik. Vidi bogati onaj Trifun, kakav je, pomislim se ja, bio bi kadar da ga mazne i založi u prvu banku, samo da imaš ime da se kocka. I tako ga ja uzmem i spasem, razumeš? Pa i ja sam uzela ovaj budilnik da ga spasem. Dobro, neka ti bude. Ajde da se rastovarimo. Ajde. Kako prijatno iznenađenje. U novom stanu, pa prvi susret sa vama. U kom novom stanu? Pa, ja sam se ovdje uselio. I vi? Kako i ja, pa ja na prvom mjestu. Ja preno svi ostali. Ja zbilja ne razumijem šta se to ovdje dešava. Kako su se gospode i gospođe mogli useliti? Je li ko pitao advokata ili on to odobrio? Jeste li, na primjer, vi pitali advokata? Što ima ja da pitam advokata, valjda bi pre trebao advokat da pita mene. Želite li vi, gospodine Stanimiroviću, da se uselite u ovu kuću? On mene, a ne ja njega. Pa dobro, je li vas pitao? Nije, ali ne treba ni da me pita, ni ja njega, ni on mene. Ja zbilja ne znam šta da radim. Budite spokojni. Jedna tako lepuškasta devojčica ne treba da se jevi. Ne, nego valjda ravnodušno da gledam šta se sve ovdje dešava. A ravnodušno ne. Evo, i ja kad sam kraj vas, nisam ravnodušan. Kad biste mi vi dali priliku. Gospodine. Ja sam vas već jednom opomenula na učtivost. Bože moj, tako lepa devojka, tako gruba. Mi bismo se morali sporazumeti, sedet ćemo ovdje pod istim krovom. Varate se, gospodine. Ne mislite se valjda seliti? I to ću učiniti. Ali prvo idem advokatu da mu saopštim šta se sve ovdje dešava. Šta se to njega tiče? O, glej, ti si tu. Kako, glej, ti si tu. Možda bi pre ja trebao vas da pitam, glej, vi ste tu. More ja i ti, ništa. Nama jeste mjesto ovdje. Nego skrkala se cela familija. Zar baš svi? Cijelo, mome, eno je Sarka po ceo dan sedi na balkonu i kad siđe sa njega, ona samo zvoni. Era, vida. I Tanasije je po ceo dan izračunavio stepen srosta sa pokojnikom. A Gina i Proka se uselili u onu sobu gdje je pokojnik držao kasu, pa po ceo dan plaču kraj nje. A Trifun, Bože mi prosti, sam si tigra karte, a deli u dvoje. A koju si sobu ti uzeo? Ja sam uzeo sobu koja mi pripada, uzeo sam pokojnikovu sobu. Pa tamo, jeli? Pa tamo još gori kandilo. Ja sam ga, Boga mi, ugasio. Pa kako da ga ugasiš, za Boga? Pa to je kandilo gorelo za dušu pokojnikovu. Amo dobro, Boga mu, Simka. Gorelo nedelju dana, pa dosta. Da, bome. Gde ti je Proka? Ode u opštinu.
Da pripita pravnog referenta imamo li mi prava da se uselimo u ovu kuću. Eto, de, šta ima to da ga pita? To se samo po sebi razume. A što ne zapita Agatona? Agaton zna taj zakon. I ne znate šta je sve bilo, došli ste na gotovo. Kad je Proka već osvojio kuću. Kako osvojio? Pa ne znate kako nas je dočekala ona tetka. Mi smo prvi stigli. A šta ima ona tu da se meša? Zaključala kuću pa ne pušta. Pa dobro, kako uđoste? Srećom Sarka bila u kući pa nam ona iznutra otvori, a Proka ti gurnu onu tetku laktom, a ona ode sve preteći i kaže javit će policiji. Agatone, pa ti bar znaš te zakone. Pa jel može ona da se žali policiji? Ja mislim da mi kao familija imamo pravo da se useli. Što se toga tiče, zakon je veoma rastegljiv. Može ovako, a može i onako. Ne razumem kako može i onako i ovako kako. Ima taki zakona, ima. Ju, da nije to kakav dogovor tu. Da se mi vratimo ako smetamo. Šta ima da smetate? I vašu brigu brinemo. Jer i vas će da najuri policija kao i nas. Koga bre da najuri policija? Zašto? Zbog rastegljivosti. Zbog kakve rastegljivosti? Zbog rastegljivosti zakona, jer može i ovako i onako. Evo, pitajte Agatona. Pa dobro, pobogu, Agatone, što ne govoriš? Ama šta ima da govorim? Mogu da nas najure iz kuće ako smo se bespravno uselili. Tetka nam preti da će nas policijom izbaciti. Ju, pa zar mi kao familija pa da nemamo pravo? Pa dobro, Agatone, ja mislim da ti kao čovjek od zakona to najbolje znaš. Pa na bome da znam. Pa ono jes kad si se ti uselio. Ja, to je drugo. Mene ti da ostaviš. Da sam se ja sam uselio, to bi se pred zakonom nekako i dalo protumačiti. A ovako svi nagrnuli pa se uselio. Baš rekao da iziđem da se vidim s kim, osušila mi se usta. Pa jes, pokosi ih malo. Jao, i kakvo je to uživanje imati sobu s balkonom. Sedim tako na balkonu pa nekako osjećam se, brate, kao da sam se rodila na balkonu. Pa šta je to neki zbor? Brate Agatone, ti kad hoćeš da praviš porodični skup, pa ti zasviraj neku trubu ili doboš pa da se svi zberemo. Pa ne vidiš i treba da se zberemo, treba zajedničku brigu da zbrinemo. A koju to? To što ste svi nagrnuli pa se uselili u ovu kuću. Da ste vi mene samo pustili, druga bi to priča bila. Neka, bolje svi zajedno. Bolje? E pa vidjet ćemo će li biti bolje. Ne valja. Šta je? Aj. Propali smo. Ama šta propali? Bio sam kod opštinskog advokata. I? Kaže da smo se nezakonito uselili u kuću. Pa naravno da ste se nezakonito uselili u kuću. Kažem ja, da ste vi mene samo pustili, sve bi to drugčije bilo. Pa jeste, sve bi bilo drugčije. Pa dobro, Agatone, ajde. Ajde, šta veliš, šta sad da se radi? Kako smo se uselili, tako da se iselimo. Juju, ko bi tu sramotu podneo? Bilo bi to velika sramota, nego, slušaj, Agatone, hajde ti pođeš advokatu. Agatone, kad se upustite u razgovor s advokatom, pokušajte da ga ispitate kako glasi testament. To. Raspitivao sam se ja, nije da se nisam raspitivao, ali neće ni reč da kaže, veli ne zna. Kako ne zna, on je pisao testament. Ama da bome da je pisao, da bome da zna, ali ne možeš reč da mu iščupaš. Pa ti se uvek hvališ kako si bio dobar islednik, pa evo sad pokaži to. Nema ja šta da se hvalim, nego ja sam ja zaista bio najbolji i najpoznatiji slednik, samo što sam ja imao svoje specijalne metode. Hoćeš da priznaš? Nećeš. Puh. A to je sad, ne mogu ja sad da naredim žadarima da isprebije advokata što neće da prizna šta piše u testamentu. Pa ne može da bome. Ma, ostavite se praznih razgovora, ljudi, nego slušaj, Agatone. Aj ti pođi advokatu, lepo. Aj ti, aj. Reci mu da smo se mi ovdje uselili kao familija, ne kao neki tuđinci. Yes. Tamo su ulici. I valjda imamo preča prava nego tetka. Recite mu, Agatone, da smo mi nasljednici. Tako je, i recimo, Agatone, da mi inače vrlo poštujemo zakon. I kaži mu da smo se mi uselili ovdje da čuvamo da ko ne raznese. Jeste, i recimo da smo svi pošteni i čestiti ljudi. I recimo da ćemo mi priupitati i drugi advokate. Dobro, de, nemojte me učiti. Izlazio sam je do sada kraj s advokatima. Valjda ću se snaći. E, ajde, Boga ti pođi. Ajde, dobro kad velite. Ajde, pođi. Ne treba niko da vidite. Evo ga, advokat ide ovam. A, to menja situaciju. Bolje da se vi svi sklonite. A i ja ću se skloniti. Pa ću postati kao slučajno. Thank you.
Gdje su dakle ti naseljenici? Po sobama. Po kojim sobama? Po svim sobama. Zauzeli su celu kuću. Neka vrlo zanimljiva porodica. Vama je to smešno. Pa i vi treba da se smete svemu tome, nema tu ničeg tragičnog. Za Boga, kako da se smijem kad se tetka prosto razbolila od jeda? Umirite se, molim vas, sve će biti u redu. Preduzet ću odmah korake, samo iskren da budem, ne znam na koji način. Najjednostavnije bi bilo zvati policiju i istrati ih sve odavde. Ne, nemojte, molim vas, policijom nikako. Ako bi bio kakav drugi način. Drugi način? Drugi način bi bio da odem u sud i zahtevam da se testament otvori još sutra. Ja sam čula da se do otvaranja mora čekati 40 dana. U zapisniku koji je pokojnik ostavio, gdje je zapisano da testament bude otvoren posle 40 dana, dodato je i ovo nekoliko reči. Sem u slučaju ako staralac nađe za neophodno da drugačije postupi. Ja bih dakle mogao naći da ovakva situacija nalaže neophodnost i mogao bi zahtevati da testament bude otvoren sutra. I šta biste time učinili? Pa, saznalo bi se ko je nasljednik i svi ostali bi se razbežali. Da li to znači da bi tetka i ja već morale sutra da se iselimo iz stana? Mislim da to ne mora biti sutra. A ko zna, možda se nećete morati ni seliti. Kako to? Recimo, nasljednik vas ne goni. Pa, pokojnik je tako mnogo činio za nas. Naročito meni. Sve mi je to poznato, stoga i mislim da će budući nasljednik imati puno obzira prema vama. Ha, varate se, oni me svi tako neprijateljski gledaju. Ja bih htjela da se iselimo iz stana, iako bi to i tetke i meni donelo teške brige. Jedna skromna penzija ne može da pokrije i troškove, kirije i kuće. Morala bih se potruditi da i sama nešto privredi. Možda bi pomoglo ako bih vas ja primio kod mene u kancelariju kao činovnika. Za početak, mislim pa. Je li istina? Da, primio bih vas vrlo rado. Izvinite, odmah ću se vratiti. Moram da obradujem tetku. Baš! Jedva sam čekao da ostanete na samo. Izvinite, molim vas, sam ja ovako, ali oprostite, imam jedan važan razgovor sa vama. Utoliko bolje, jer ja sa vama imam važan razgovor. O, jel te, baš mi je milo. Pa nas dvojica, brati, treba da razgovaramo, jer nas dvojica smo jedini onako, mislim, ljudi od zakona. O, vi ste, dakle, čovjek od zakona. O, kako da ne, molim vas, toliko godina sam bio sreski načelnik. O, pa lepo. Vi ćete sigurno umjeti da mi date jedno obaveštenje koje mi je vrlo potrebno. O, kako da ne, samo izvolite. Jeste li vi, molim vas, kao sreski načelnik, kažnjavali slučajeve kada stoka uđe u tuđu njivu? Kako da nisam, molim vas, pre svega kažnjavao sam gazdu čije je stoka, a gazdu čije je njiva pregažena, upućivao sam da prošćem prenati stoku koja mu je njivu pregazila. Dobro, to je stoka, ne razume ništa. A kako bi vi kaznili ljude, razumna, pismena stvorenja, kada uđu u tuđe imanje? Da, da, sad ja vidim kud vi navijate. Da, da, izvolite. Ne, hvala. Lepo, dakle, šta bi vi kao sredski načelnik na to uradili? Pa, vidite, pozvao bih podnarednika, dao mi još jednog žandara i rekao, idite, izbacite tu stoku. A znači, ja bi tako trebalo da postupim? Pa mogli bi, ne kažem da ne bi mogli. E vidite, a ja ne želim i neću tako da postupim. Sasvim, i ne treba. Ja ću sasvim drugačije. A baš me zanima kako mislite. Ja mislim ići u sud i zahtevati da testament bude odmah otvoren. A zar može? Zašto ne bi moglo? Mislim, posljednja pokojnikova želja. Ma molim vas, to je samo želja. Uostalom, i sam pokojnik je predvideo da u slučaju ako staralac nađe za neophodno, testament može biti otvoren i ranije. Aha, a izvinite, je li ima nešto neophodno? A šta biste vi neophodnije od toga što se cela familija protivzakonito uselila u kuću? Pa da bome, da, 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 sasvim jeste, imate pravo. Vidite, ja mislim da bi najbolje bilo da se testament otvori još sutra. To ćemo i učiniti. A izvinite, jel bi mi mogli ostati još do sutra? Nije red, znate, ali najzad jedan dan. Ma da, bome, gdje da se selimo za jedan dan? A pravo da vam kažem, bila bi sramota i od sveta. Da, da. Dobro, ostanite, ali do sutra. Hvala vam, mnogo vam hvala. Ma znao sam, ja kažem, ja njima, plemenit je dobar čovjek, taj gospodin advokat, neće on ići u krajnost. Hvala vam, u ime cele familije vam. Molim, molim, ne zaboravite samo da kažete familiji da je sutra otvaranje testamenta. A ma gdje bi ja to zaboravio, nego, izvinite, kad smo već kod toga, oprostite, hteo bih još nešto onako izdaleka da vas zapitam. Vidite. Vidite, saznaću sutra, pa bože moj, danas ili sutra. Znate, ja sam mnogo radoznao, ne mogu da izdržim do sutra. Dobro, šta? Ja bih voleo da znam šta ja nasljeđujem. A
A kad me već tako izdaleka pitate, evo izdaleka da vam odgovorim. Ja ne znam šta piše u testamentu. Pa vi ste pisali testament. Zato i ne znam što sam ga ja pisao. Da ga je pisao ko drugi, mogao bi reći što ovako. Znate, ja polažem velike nade u taj testament. Ono istina polažu i drugi, samo ja mislim. A svi očekujete nasljedstvo. O, kako da ne, molim vas. I što je najsmješnije, svaki misli da je glavni naslednik. Pa kad je već tako, što se onda ne sporazumete med sobom? Izvinite, kako da se sporazumemo? Pa kad svako od vas misli da je glavni naslednik, to znači da svi imate podjednaka prava. Aha. Mogli bi onda kao familija da se dogovorite i sporazumno podelite imanje? Da, vidite, to bi moglo. A jel te, šta vi mislite, da li bi strateški sudija to prihvatio? Misli, kad bi mi sutra došli i rekli da smo sporazumno podelili imanje? Starateljski sudija bi uvažio samo ono što piše u testamentu. Čekajte, pa zar u testamentu ne piše da se sporazumemo? Ja ne znam. Ali strpite se do sutra, pa ako tako piše, onda se sporazumevajte. Ne vredi da to činite ranije. Pa jeste, imate pravo, dobro je kažete. Izvinite me, molim vas, da. Oprostite. Ne zaboravite da kažete familiji da je sutra otvaranje testamenta. Ma gdje bi ja to zaboravio, molim vas, nego samo žurim da javim svoje ženi i ona je jako radoznala. Izvinite, molim vas. Izvolite, samo izvolite. No, jeste li razmislili o tome da budete moj činovnik? Ne vidim šta bih imala da razmišljam. A, znate, ja sam vrlo strog starešina. I ja sam vrlo savestan. Zatim, pedantan sam. Ja sam na poslu vrlo tačna. Može se desiti da nekad budem nervozan. Pa dobro, ja umem da budem pažljiva i uzdržljiva. Moram da vam kažem da sam na poslu i strašno ozbiljan. To mi naročito imponuje. Kako je to čudno, kako se naše osobine dopunjuju, tako reći, slažu se. Da li to znači da me s poverenjem možete primiti u službu? Pa ipak, moram da vam kažem, ja imam jednu osobinu, bolje reći manu. Ne verujem da će vam biti ugodna. A ta je? Ja umem da budem ljubomoran. Ljubomoran? U ostalom, to i nije tako bitna okolnost. Ne razumem. Da, ja sam rekao porodici da će sutra biti otvaranje testamenta. Doviđenja. Treba sve da izberem. Ehe, narode! Opravko, Mićo, Trifune! Nasije! Zberite se! Zberite se svi! Šta je bilo? Prvo posedajte, pa ću vam sve ispričati. Evo se, Elisa. Agatone. Sergino. Jesi razgovarao? Ama, razgovarao sam. Da bome da sam razgovarao. I nisam zaobilazio onako izdaleka kao do sad, nego ti ja njemu odmah. Slušaj, sinko, ti znaš zakone, ali znam ih i ja. E pa ajde da se nas dvojica malo ponesemo, pa ti njemu odmah. Zahtevam u ime cele familije da se odmah otvori testament. O, more, da vidiš ti kako se uzvrda dečko kad vide da ja to onako, nije da ga molim, nego zahtevam. Pa poče da mi vrda, te pokojnikova volja, te 40 dana, te ovo, te ono, a ja njemu, gospodine, po zakonu ne moram da čekam 40 dana, ništa da čekam. Tako ti ja njemu podviknem. A on opet poče da mi vrda, te paragraf 72, te paragraf 56, a ja njemu... A 174. Aha. A 174, gospodine! Kad to ču, a on prosto prebledi iz bulisa. Pa! Vide on da ne može s Agatonom da iziđe na kraj. Ne može on meni da izvrda. Pa lepo, pristade čovjek. Šta? Pristade da se otvori testament. Jeste, gospodo i dame, da se otvori testament. Kad? E, vidiš i tu poče da bi vrda. Pa vidjet ćemo, gospodine, Agatone, ovih dana, ma ništa, nema, bre, ovih dana. Drepnem ja njemu, zahtjevam još sutra. Sutra, da bome. Jel pristo? Jel pristo, ama kad je video da sam ga ja doterao do duvara, a pristade čovjek. Sutra, da bome. Eto, tako ja razgovaram sa advokatima. Šta kaže što smo se uselili u kuću? Au,
mora da vidiš i tu je bilo povuci, potegni, počeo kao nemamo mi pravo. Veli, drugo je to, gospodine Agatone, da ste se vi sami uselili ovako, molim vas, izvinite, cela familija. Ama, pusti šta je on tebe kazao, reci ti nama šta si ti njemu rekao. A ja njemu. Gospodine, nema pisanih, nepisanih, niti bilo kakvih naročitih zakona po kojima se familija može, odnosno ne može, useliti u kuću pokojnika. Pa prema tome, da bome, u ovom slučaju se mogu upotrebiti i prirodni zakoni. A po prirodnim zakonima, gospodine, familija ima prava da čuva imovinu svog pokojnog člana. Tako je. Pa tako je, da bome, znaš kako je, advokatska posla. I tu poče da mi je vrda, dok mu ja ne podvignuh. Ja se ne selim iz ove kuće i nema te sile koja se me da iseliti. Da bome, e tako. E pa kad to ču, a on popusti ko udovica. Izvolite, veli, gospodine Agatone, pa nemojte se ljutiti, pa izvolite, sedite u kući. Da bome, da ćemo sedeti, da bome. Eto, mi nećemo nikako ni da se selimo odavde. E pa sad opet pa ti. Mi ćemo da sedimo ovde u kući dok se ne otvori testament. Ako se otvori testament, onda će ostati onaj ko nasledi kuću. Razumeš? Ja toliko volim moj balkon. Pa, dobro, Agatone, kad si već tako priklještio advokata, zar nisi mogao da ga upitaš i za ono? Ko je ono? Pa ono, brate, ono, kako glasi testament. A tu ćeš, brate, sutra, ajma ti. Ajde, sutra. Ma ko će do sutra živ izdržati? Ama i o tome sam ga ispitivao. I šta kaže, Agatone? Jeste ispitivao sam. I šta reče, po? Ama slušaj. Ama neka i on 100 puta advokat, ne može on sa Agatonom. Stari sam ja, izgledik, ne može on meni izvrdati. Govori, pobogu čoveče, govori. Počnem ti ja s njim priču o testamentu, ali onako iz daleka i vešto, vešto da se on ne doseti. Činjenica je, gospodine, da ste vi pisali testament. Prema tome, sve okolnosti, izvinite, govore da ste vi donekle upoznati sa sadržajem testamenta. Šta on? Ćuti. Ćuti i gleda u zemlju. Ne sme u oko da me pogleda, jer zna, ako bi me u oko pogledao, da bi mu ja iz očiju izvukao šta piše u testamentu. Ali, stari sam ja, islenih, ne ispuštam ja situaciju, tako ovakve šale, kada se ovo dočepam. Navalim ti ja na njega sa ukrštenim pitanjima. Ukrštena pitanja! Odgovorio je još! Nešta, teca, trc, prc, prc, ništa, ništa! A ja produrim na njega sa ukrštenim pitanjima. Pa ukrštena pitanja! Dosta, bre, s tim ukrštenim pitanjima! Dade li ti on bar kakav ukršteni odgovor? Znate kako je? Nije mi odgovorio. Ne mogu reći da mi je odgovorio. Ali sam mu izvukao jednu reč. A meni je dovoljna jedna reč. Što se kaže, reci ti samo oče naš, pa mi je to dovoljno da te oteram na robiju. Iz te jedne, jedine reči ja, Agaton, izvedem zaključak. Pa reče li bar tu jednu reč? Pa reče li... Pa koju reč, Agatone? Nije mi to on otvoreno rekao, nego onako, zavijeno, zavijeno, ali sve jedno, ja izvedem zaključak. Da familija može po testamentu u međusobnom dogovoru da podeli imanje. On ne veli da je tako, ali meni je jasno kao dan da je tako. Pa šta ćemo sad? Ja predlažem, braću i sestre, da se mi lepo sporazumemo, da ovaj skup pretvorimo u konferenciju. I normalno ti da predsedavaš konferenciji. Pa dobro da ne moram ja, evo neka predsedava Trifun, on i onako bolje zna. Nek predsedava Trifun. Ne, Agatone, ti. Evo Trifuna. Dobro, nemoj biti na kraj srca. Priznajem ti, znaš bolje, u redu. Pa kad znam bolje, ti se ne ispečavaj. Ajde, evo ovako, braću i sestre. Ja mislim da mi treba da budemo spremni. Kad sutra starateljski sudija otvori testament i pročita, celokupno svoje imanje ostavljam mojoj porodici da ga po međusobnom sporazumu podeli, mi treba odmah da odgovorimo. Mi smo se sporazumeli. 3, 4. Mi smo se sporazumeli. E,
vidite, ali onda odmah bi to morali da rešimo. A kako misliš da bi se to moglo? Evo, ovako ja mislim, da se mi onako pošteno, ljudski i čovečanski podelimo na bližu i dalju rodbinu. A kako to može kad smo svi bliski rodbinu? Pa nismo, Sarka, nismo svi bliske, to prva ti nisi bliska. A po čemu to pa nisam ja bliska? Pa po tome što nisi. A ti si blizak? Blizak sam da bome. E pa kako ti, tako i ja. E pa nije tako, Sarka, nisi bliska. Nisi bliska ti, nije blizak Proka, nije blizak... Šta ja? Pa zato, Proko, što si ti rod po tvojoj prvoj ženi. Da sam ja rod po mojoj prvoj ženi, ne bi moja druga žena ovoliko plakala za pokojnikom. Pravo da ti kažem, Proko, mi se baš i čudimo što se Gina toliko ubi plačući. Zato ako hoćeš da znaš što iskreno žalim, a neko vi. A što pa kao mi? Ometnuli ste tu crninu samo zbog testamenta, a ovamo ni jedna suzu da pusti. Znamo mi, Gino, pošto je litar tvojih suza. Znaš šta? Agatone, brate, jesi li ti predsjednik ovog zbora ili nisi? Pa ako pustimo žene da se objašnjavaju, nećemo nikad doći do sporazuma. Pa jeste, imaš pravo. Gde smo ono, stali? Ja nisam svršio svoju reč, Agatone. Dobro, ajde završi. Evo ovako, ja ne govorim na pamet da sam ja blizak rod s pokojnikom. Ja imam i dokaze. Evo, ovo su dokumenta. Je li krštenica? Nije krštenica, nego lijepo pogledaj šta je ovo. O, pa to neki plan bogati. Pa Proka je arhivar u opštinskom katastru, pa se valjda razume u planove. A to napravio katastar naše familije. Nije katastar, nego stablo. Jel vidiš? Vidim. Jel vidiš ovo stablo? E, to stablo, to je pokojnik. Ama pokojni mate. Jes, o, e, to je on. Ama može biti pokojni master bio onako malo nakriv. Jel vidiš ovu granu ovdje? Vidim. E, to je pokojni čikarist. Koji sad pa čikarist? Nikolić. A ja, onaj, znam, pa i? Jel vidiš ove četiri grane ovdje? Vidim. E, te četiri grane, to su sinovi čikariste. Spira, Boško, Mika i Tas. I? E, pa ništa. A jel vidiš, čekaj, vidiš ti ovu granu tu? Vidim. E, to sam ja. Ti? Mikin sin. E ako si ovo ti, Prok, onda si na niske grane spao. Tu šlava, de, pa to je jasno ko da, pa to je jasno kao da, ovo su dokumenta. Ako ćemo po tome, Proko, visim i ja valjda na nekoj grani, a ne samo ti. Ja bi, brate, da nam Agaton objasni po čemu je on tako blizak rod. Pa jest. Moje se zna. Ljudi moji, braćo, ako mi ovako budemo išli u detalje, nikad nećemo završiti stvar. Nekada se mi onako pošteno, ljudski, dogovorimo, kao što doliko je ovako otmenoj familiji. Dobro, ajde, sad ti reci kako, ajde ga čujem. E, pa evo, da počnemo, na primjer, od ove Sarke. A zašto ti uvek od mene počinješ? Pa tako, brate, nekako mi se uvek nađeš pod rukom. Da počnemo, dakle, od Sarke. Šta njoj treba? Jedna duša, jedna guša. Nemoj ti meni da meriš ni po duši, ni po guši, nego, brate, onako kako je pravo. Moramo mi ovdje, Sarka, da vodimo račune i o potrebama. Drugčije su, na primjer, tvoje potrebe, a drugčije su moje. Ma, nemoj! Da kaže čovjek, treba je sprema za udaju? Ne treba. Dva put se udavala, pa dosta je to, brate moj. A po čemu dosta? Po čemu ti to meni meriš, da li je meni dosta ili mi nije dosta? Ja najbolje znam da li je meni dosta ili mi nije dosta. Da bar ima dece, nego ni to nije bila kadra. Kako nisam bila kadra? Pa eto, imala si dva muža, pa cvrc, ništa. Imala sam! Ali šta sam ja kriva što nisam imala kad? Šta sam proživjela sa prvim mužem? 2 godine, a sa drugim 3 godine i 7 mjeseci. A to, brate, časkom prođe, nemaš kad i roditi. Nije što nisam bila kadra, nego nisam imala vremena. I šta tu ti meni nešto deca? Pa ni ti nemaš dece. Pa šta? Pa šta? Omo, dobro, da ništa ja tebi ne prebacujem, nego samo prosto kažem da si imala djece, mogla bi nešto više dobiti, ovako dosta ti je 5.000 dinara. Ma nemoj! I sve kujsko posuđe. Sram te bilo, Agatone! Ne prosim ja od vas, nego tražim ono što meni pripada! Pa dobro, daćemo ti onaj srebrni budilnik, eto. Ti ga uzmi! Stavi ga na onaj srebrni poslužavnik, lepše će da ti stoji!
bezobraznik jedan! Pa jeste, odi sta, Agatone, ti to nekako odokameriš. Pa ma ljudi moji, moj braćo moja, pa ja ovo samo iznosim kao predlog. Možemo mi posle o tome da porazgovaramo, nekome da skrešemo, nekome da dodamo, po gde što? Dobro, budite strpljivi. Dobro, dobro, evo da... Treba da budete strpljivi. Pa ajde da čujemo da... Evo, ovako, ovo me... Proki i ovoj njegovoj gini da se da ona pokojnikova njiva u malom mokrom lugu i 10.000 dinara. To ti zadržiš sebi, jesi čuo? Ja hoću moj deo. Pa to ti je deo. Ma nemoj, nama ona njiva prljuša što ne vredi ni pol ule duvana. Ma vidiš ti, bogati, kako on nama... Smiri se, Gino, ja tražim da Agaton kaže šta on traži, da čujemo šta on misli da njemu pripada. Ajde, čujemo, ajde, da počnemo. Reći ću ja kad dođe vreme. Ne, da čujemo pa prema tebi da sebi odmeramo. Ma ljudi, braćo moja, ja sam mislio prvo vama da podelim, a meni šta ostane. Nama njive u mokrom logu kujsko posuđe 5.000 dinara, jeli? A tebi šta ostane? Ja tražim da Agaton kaže šta on traži. Eto, jeli tako? Tako. Pa dobro, onda da vam kažem. S obzirom na to da sam ja najbliži pokojnikov rođa. Dobro. Može li ovako? S obzirom na moje rodbinske odnose sa pokojnikom, s obzirom na to da sam ja šef familije. Ma kako si ti šef, po čemu si šef familije? Pa po tome tipune što sam ja s advokatom razgovarao u ime cele familije, a nisi ti. Ako hoćete, slušajte. Dakle, ovako, s obzirom na moje rodbinske veze sa pokojnikom, s obzirom na to da ja predstavljam familiju, s obzirom na moje opšte i narodne potrebe, sa obzirom na okolnosti i prilike u danim okolnostima u ovome danome trenutku, ja mislim da meni na prvom mestu treba da pripadne ova kuća. Ova kuća sa celokupnim nameštajem, računajući tu i srebrni budilnik. Zatim... I budilnik, i služovnik, i sve ostalo! Pa jeste, Sarka, i sve ostalo, sve! Zatim... Šta zar ima još? Ima da bome! Čekaj, pusti ga da ga čujemo, ajde! Zatim, meni bi imali pripasti i oni dućani na Terazijama! Čekaj, nije to sve! Ovo ne zna da stane! Također bi mi trebala pripasti ona vila i vinograd na Topčideskom brdu! A onda uzmi i akcije Narodne banke! Tako je, Trifune, odlično! I akcije Narodne banke! Šta? A meni njiva u malom mokrom lugu, jeli? A meni kuhinsko posuđe! Jakao? Pa onda postojim! Pa i ne postojiš, brate. Zar tebi nije jasno da ovde postoji samo Agaton? Pa valjda sam ja preći od jednog Agatona! Samo ti da nas je čuti! Da. Što pa on ga čuti? Čekajte, braćo i sestre! Pa zar vi ne vidite da se ovde ne radi o familijarnom sporazumu? Ovo je pljačka! On akcije Narodne banke, a meni kuhinsko posuđe! Ne možeš ti da kažeš mirno, mi stanemo u front i ne trepćemo! Svi smo mi ovde jednaki! Ne, ja priznajem familijarni dogovor! Ni tebe niko ne priznaje! Ta kačka potom mene uperena! Hoće čovek kuću i dućane, nije! Ne, posednik jedan! Pokojnika nije ni gledao! Nije, nego je tebe gledao video! Ne priznajemo sporazum! Svako će ovde da brani svoje! Tako je! Eta, onda... Ne dam vam ništa. Kome ne daš ti? Stopi ne daš se! Aj bre! Odbi! Ne dajmo se, brate! Ne daš
moj brate, ko se ovom nado? Ovako izigrati familiju. Izigrati. Ne izigrati, nego podvaliti. Ovo je podvala spokojnikove strane. Dok smo stajali tamo pred vratima starateljskog sudije, meni zaigra levo oko, a ona kad igra ne igra na dobro. Jadna ti dobro. Sad svi tako. A tamo kod sudije, svi ste čutali. Pa ne znam šta smo drugo mogli. Mogli ste da protestujete kao što sam ja. Šta si ti? Rekao sam otvoreno, ne priznajem testament. Pa šta? Pa to. I rekao sam još, mi protestujemo i mi ćemo početi parnicu za obaranje testamenta. Pa jest. Kakva bi mi to familija bili kad ne bi obarali testament? Pa neće valjda tuđin da obara testament. I ja mislim da mi još danas uložimo žalbu i otpočnemo parnicu. Ajde, ljudi, čekajte bre malo, čekajte malo. Stanite dok se Agaton vrati. On je ostao u opštini da prepiše testament. Pa šta ima da ga prepisuje kad svaki od nas zna šta je? A on odmah posle toga ide pravo kod doktora Stojanovića. Čuo sam ja za tog Stojanovića. To je najpoznatiji advokat za obaranje testamenta. Odličan pravnik. On ili proglasi pokojnika za ludog, ili falsifikuje testament, ili brate jednostavno ukrade testament. Kažem ti, odličan pravnik. Najbolje bi bilo kad bi pokojnog Matu oglasio za ludog. Jer zamisli 5.000 dinara. Kao da smo mi prosjeci. Pa znali onda moji dugovi iznose 460.000. To su, vidiš, cifre s kojima ja baratam, a ne 5.000 dinara. Kao da je Agaton diktirao testament. Ne greši dušu, Trifune. Da je Agaton diktirao testament, izdiktirao bi sebi nešto više, ne bi sam valjda 5.000 dinara. Dosta je Agaton i toliko. A po čemu njemu dosta, a tebi nije? Drugo je Agaton, a drugo sam ja. Gle, molim te. Meni je to nasljedstvo bila posljednja nada. O toj karti mi je visila sva sudbina. E, vidiš, nikad na jednu kartu nemoj da se crveš. Mislio sam da se izvučem iz stečaja. Kreditorima sam obećavao da se strpe dok ne umre pokojni Mat, a on... 5.000 dinara. E, pa 5.000, to je bar okrugla suma. Pa kako okrugla suma, 5.000 dinara, bogat je okrugla suma. Pa recimo da je okrugla, meni 3.000. To taman koliko da mu sveću upalimo. A šta ja da kažem? 2.000 dinara, to nije dovoljno da dam sudskim poslužiteljima napojnicu. To smatram za uvredu. I kome ostavi, kome jednoj, ne znam kako da kažem. Pa kaže, žena, kaže. Jednoj vanbračnoj devojki. Je li Broko? Je li to može tako da se ostavlja kao vanbračnoj devojki? E, vidiš, tu je nama pokojnik podvalio. On je, bez znanja familije, imao vanbračno dete. Jao, i nije ga bilo sramota da javno u testamentu kaže da ima vanbračnu ćerku. Ma videste li samo kako se ta pred nama pretvarala? Da, da. Ma nemojte tako, nemojte, pobogu, pa nije ne? Ona nesretnica ništa da. Kriva. Pa nije ništa znala, videste li kako pade u nesvest. Čudna mi čuda, i ja bi pala u nesvest, da sam sve nasledila. Pa nije, ja sam uveren da ona stvarno ništa nije znala, da, nemojte. Da, da, a kako je on to vešto krio, ljudi? Ja mislim da mi taj testament možemo oboriti. Jer ona je nezakonita ćerka, a mi smo zakoniti rođaci. Pa znaš šta, ako ima Boga i pravde, tako bi trebalo da bude. Pa onda ajde što ostavi njoj, što kažu, ćerka mu je, brate, pa kakva je da je. Ali što ostavi onolike pare crkvi i prosveti po Bogu? Uostalom, ja se i ne ljutim. Nije da sam u neki rod, pa da mi je žao. Kako nisi rod? Pa tako lepo. Rod mu je prva žena Prokina. Pa za čiji se ti račun, bogati gino, toliko isplaka? Pa za Prokin račun. Je li bre Prokin, a stablo, a grana? Ma pusti me, Trifune, bar da sam se pomogao. Uf. Dobar dan, žalošćena porodico, kako ste, šta radi? Juuu, žena, šta mi bi? Kako šta mi bi? Neka tetka nosi crninu, a ne ja. 8 dana nosim crninu za 2.000, dosta mu je to. Ne znam ni ja šta sam se ovako ocrnila, valjda za njegovi tričavi 3.000. Ma znate šta? Pravo kaže, Sarka, neka ga žali tetka. Mora žene da niste malo preuranile. A šta ako Agaton dođe i donese vest da je advokat pristao da obori testament? A teško je pa meni da odem do kuće i da opet obučem crninu. Da. Ti, Gino, baciš maramče pa udoriš u plac. Pa da bome.
I pravo da vam kažem, sestre, ja sam nekako na čistoj šteti kad nosim crninu. Je li svako misli da sam u žalosti? Pa nekako gleda me s poštovanjem. A šta će meni poštovanje? Da bi Bog. Propala stvar. Ma propali smo. Propali da bom. Kako propali? Zašto propali? Ne možemo da oborimo testament. Čekaj. Čekaj, ne razumem. Kako ne možemo da oborimo? Zato što je testament na zakonu zasnovan i zato što postoji naslednik koji je na zakonu osnovan. Kako vam bračna ćerka na zakonu osnovan? E, kaže advokat, zahvalite Bogu što vam i to malo legata ostavi, mogu i to da vam ne da. Čekaj, ne razumem kako mi familija, pa ne možemo da oborimo testament. Ama zato, brate, što nismo neposredni naslednici. Kad bi postao kakav neposredni naslednik, onda bi moglo. A zašto to, kobojagi, ja nisam neposredni naslednik? Nisi, ti nije niko od nas. Evo, uzmi ovu sarku. Je li ona neposredna? Nije, posredna je. Šta sam ja? Posredna si. Ja te molim, Agatone, da već jednom prestaneš sa takvim stvarima. Ja najbolje znam da li sam posredna ili sam neposredna. Ama ti to, bre, ne razumeš, to je pravnički izraz. Ako je pravnički izraz, a ti ga onda kaži, gini, vidi, Simke, nemoj meni da ga govoriš. Slušaj, Agatone, reci ti meni, je advokat Stojanović pročitao prepis testamenta? Reč po reč. Pa kako ne nađe ni jednu reč da se za nju zakači? Nađe. Koju? Veli, diš te ruke. Eto ti, Agatone, što ti pričaš kako je pokojnik bio dobar i čestičan. Ma koja čestitost? Pa znam ja dobro tu čestitost. Bio je to, braćo i sestre moje, jedan običan zelenaš. Tako je. Zelenaš. Pa meni je naplaćivao kamatu. I zakidao je i otimao sirotinje. Pa nema ono koji od njega nije propištao. E, srca nije imao srca. Pa ni srca ni duše. Iskreno govoreći, pokojnik je bio prava lopuža. Lopuža, lopuža. Lopuža. Ma znam, ljudi, dođem kod njega kao kod rođaka i kao kod čoveka, pa mu kažem nemam. A on ko razbojnik drekne, plati. Meni kažem, edam. Ja mislim, braćo, da je on nas opljačkao. Ako vas je pljačkao, vas je bar za života opljačkao. Mene je posle smrti opljačkao. Lepo sam kao čovjek došao kod njega i zamolio ga da mi pozajmi 3000 dinara, a on meni sad te 3000 dinara ostavlja u nasledstvo. Ja vas pitam, kako tog čoveka nije bilo sramota da javno prizna da ima vanbračno dete? Što se toga tiče, on nije imao obraza. I ako ćemo istinu da govorimo, pokojnik je u tom pogledu bio prava svinja. Jusarka! Pa jeste, brate, jeste. Nisam htjela to ranije da vam govorim, ali sada hoću sve da kažem. Kada sam ostala udovica od prvog muža, pokojnik je navaljivao na mene. Jozarka! Ja mu kažem, kako to možeš, mato? Pa mi smo bliski rod. A znate li šta je on meni odgovorio? Ma idi bre, Sarka! Kakav bliski rod, ti si meni deveta rupa na svirali. Ja? Deveta rupa? Ne, to je već uvreda, to je stvar. Opljačkati ovako divnu familiju zarad jednog vanbračnog deteta. To mu nikad nećemo oprostiti. Pa, je li, Agatone, zar naši zakoni priznaju vanbračnu decu? Pa svi mi znamo da su vanbračna deca, brate, onako nešto u zgred, je li slučajno. Kao kad čoveku je bušan džepa, ispadne mu para na put. Nije da kažeš da je on hteo da tu paru ispusti na put, nego onako, brate, bušan mu džepa, para ispala. E, u stara dobra vremena vanbračna deca su smatrana za nezakonito. Pa zar su sad zakonita, pobogu? Ama nisu, nego sad se nekako drugčije, razumeš, računaju. Evo, bio kao dana neki mlad pisar, tek završio školu, pa našao pored puta neko žgepče, poturila ga majka. Znaš šta taj pisar kaže za to žgepče? Ho, veli, i ovo je član društva. Ma kog društva? Pa nije valjda pevačkog društva. Pa da bome da nije pevačkog, nego kažu i to je član društva. Pa, je li Agatone, je li to onda i ova matina? Jeste, i ona je član društva. Budi Bož! Čekaj, a mi tu devojku treba da smatramo kao rođaku. Ju, zar vanbračno dete, pa rod? Pa to je sramota za našu familiju! Trebalo bi da je svi preziremo! E, što se mene tiče, okrenut ću glavu kad je sretnim i gotovo. A mene što se tiče, ja ću je pljunuti. Evo, pa ste što vam kažem, ja u ime cele familije ću je pljunuti. Pa ljudi, možda ona opet nije kriva. Kako nije kriva?
Ona da je neka čestita, ona bi bila zakonito dete. E, slušaj, ja vam predlažem da mi kao familija donesemo jednu rezoluciju i da se ogradimo od te devojke. Naravno. I znate šta još? Evo, ja vam predlažem da se mi u ime protesta odmah svi iselimo iz ove kuće. A, pa, meni se dopada moja soba. Hoćeš li da dočekaš da te ona sama izbacuje? Ju, Agatone, zar bi i to moglo biti, Bog? Pa zakonita je naslednica, može. Jo, Bože, Bože, šta smo dočekali? Dino, ustaj! Idemo odmah odavde ti i ja, Boga mi, ja neću da čekam da mene iz kuće izbacuje jedna nezakonita. Bogome, Proko, idemo po stvari, da ti kažem nešto, Proko. Od sad, kad ti neko iz familije umre, ti se lepo raspitaj šta ti je ostavio, pa me onda teraj da plačem, a ne ovako, isplakak se, bamba, da... Sad ću ja. Ono što sam bio dužan pokojniku, pošteno sam uplatio, pa sad kad me vidi na parastosu, neko on meni upali sveću, a ne ja njemu. To nasio ćemo li mi? Pa i mi ćemo, da bome. Nego se ja kao nešto domišljam. A šta to? Pa kaži ti meni, Agatone, ima li dokaza da je to njegovo dete? Pa znaš šta, Tanasije? U ovom slučaju je dete dokaz. Vambračno dete je ovde korpus delikti. Kakav korpus? Delikti, bre. Pa zar mene taj jedan, taj korpus delikti da izbacu iz kuće? Može, može. Pu, mato, sram te bilo. Hajde, bogati Tanasije, da ne gledam očima ovo čudo. A imaš pravo, ajmo odavde. E, da neko mene pita šta ja, pa sedim ovde. Aha, e, dobro, kaže Sarka, ajde da idemo svi, ajde. Odo ja da pokupim svoje prnjice. A šta to ti računaš, mladiću? Baš da vas upitam, Agatone. Meni sve izgleda da ja baš i nisam blizak rod sa pokojnikom. Pa i nisi, brate. Evo, nešto računam, pa izlazi da sam u tek sedmo koleno. Tačno, što kaže Sarka, deveta rupa. Pa onda bih ja mogao da se oženim ovom devojkom. O, draga rođako, hteo bih... Upravo u neprilici sam, da li da vam izjavim sažaljenje ili... Uzdržite se, nisu mi potrebne nikakve izjave. Da, najbolje je preći preko toga, jer život je tako čudan, tako pun iznenađenja. Da. Ja razumijem se, delim sa vama žalost, kao rođak. Ali, ako hoćete pravo da vam kažem, mi nismo tako blizak rod. Sedmo koleno, a to bi se već moglo reći da nismo blizak rod. Utoliko bolje. Da, ja isto mislim da je to mnogo bolje, ali vidite, ja, ne kao rođak, ali kao čovjek koji vas poštuje, vrlo sam zabrinut vašom usamljenošću. Vama predstoje tolike briga, vi ste tako usamljeni. I ostaću usamljena, meni je usamljenost tako prijatna. Razume se, dok traje žalost, ali to ne može uvek trajati. Recimo... 6 godina. Aj, ko će to živ dočekati? Šta dočekati? Pa, mislim, tu dugu žalost. Meni neće biti duga. Vama... I mislite li vi sve to vreme da se ne udajete? Ne razumem šta se to vas tiče. Mogu li da budem iskren? Molim. Ja bih želeo da popravim izvesnu nekorektnost prema vama. Ja imam vrlo ozbiljne namere. Vrlo ozbiljne namere. Vi ćete to najbolje postići ako uzmete svoj kofer i iselite se iz ove kuće. Kako? Da se iselim? Da. Je li to vaša naredba? Ne, to je moja molba. Ispunit ću vam je. I još nešto. Možemo li i kad možemo nastaviti ovaj razgovor? Kroz 6 godina kad me prođe žalost. Znači nikada. Onda ovako. Molio bih vas da me izbrišete sa spiska svih svojih rođaka. Učinit ću kako vi želite. Drago, drago dete moje! Slatka moja, rođena moja! Gospode Bože, velike su naredbe tvoje, gospode! Slatko moje dete! Kažem ja, Simki, Simka, osjećam da mi ovo dete prosto za srce priraslo. I meni! Mila moja! Ama čim sam te vidjela? A meni je ovde nešto zaigralo. Ma što ti je krv rođena? Ama osjetio sam ja to još prvog dana kad sam te video, srce moje. Baš kažem, Simki, Simka, je se sećaš kad sam ti rekao, ovo dete prosto nekako mi blisko. Pa ja kažem Agatonu, ma kao da si mi od srca otpala. O, gospode Bože, velika su dela tvoja. Ali molim vas... Kažem ja, Simki, ajde, Simka, da se nađemo detetu, da je budemo pri ruci. Pa ona nema nikog bližeg od nas. Ne može ona sama izaći na kraj sa ovolikim svetom. I evo, sine, rodimo da ti kaže, Čikagaton, šta sam ja već u tvoje ime preduzeo. Pazi, naredio sam im svima da se odmah isele.
I selit će se. Ama ne bi oni hteli, ali znaju oni da s Agatonom nema šale. Viknuo se na njima mirno, a oni svi stali u front, gledaju me pravo u oči i samo trepću. Kaži me njima, hoćete li vi lepim da se iselite? Ako nećete, okrenut ću ja deblji kraj. Hvala vam. Ama nema šta da se zahvaljuješ, čedo moje, to je moja dužnost, sine, to je moja obaveza. Jer dok sam dolazio da obiđem pokojnog Amatu dok je bolovao, prosto sam ja osjetio da ima nešto važno da mi poveri. Pa se sve lomi siroma, oće neće, oće siroma neće. Siroma hota, te Bog da mu dušu prosti. Kažem ti, lomi se, a prosto mu u očima vidim kako hoće da mi kaže: Agatone, brate, ja nikog prečeg od tebe nemam. Ostavljam ti ovo dete u amanet. I ded, kako sad da ne ispuniš posljednju volju pokojnikovu? Gde bi ja tebe ostavio? Ali... Kaže meni Simka: Agatone, Agatone, dobro si ti učinio što si mu onako strogo naredio da se svi sele iz kuće. Je li, Agatone, a hoćemo li i mi da se selimo? O, ženska glava, o, Gospode Bože, kako da se selimo? Kako da ostavimo ovo dete samo ovde? Ona će se lepo useliti u ovu veliku kuću, a mi ćemo u malu, u dvorištu, tako da budemo tu, da ti se nađemo, srce moje. Ja ne znam, morala bih prvo govoriti s advokatom. Ajde, bogati, šta ti imaš da razgovaraš s advokatom? Uostalom, od danas kada nam preda imanje, on više neće ni biti naš advokat. Ali kako? On se tako lepo ponašao, pokazao se kao prijatelj. Ja ne bih htjela ništa da učinim dok se ne posavetujem s njim. A jeli, a to bi ti htjela celog života da se savetuje sa tim advokatom. A zašto da ne, Agatone? Ne bi to bila rođeva prilika. Mlad, zgodan, lep. Šta vi to govorite, za Boga? Šta govorite? Amo, dete, dobro, imate advokata u familiji. Pravo da ti kažem, kad imaš advokata u kući, to je kao da imaš revolver u kući. Ali ne, i pravo da ti kažem, sine, meni se mnogo od prve dopao taj čovjek. A bili biste odista lepar, osobito lepar! Molim vas, ne govorite takve stvari. Pa mi, dušo. Neću da čujem. Neću ni reći da čujem. Smiri se, sine, smiri se. Nemoj ti da se uzrujavaš. Pusti ti to, Čikagaton će sve to da sredi. Molim vas, prekinite. Pa ko vam je to kazao? Ja vam nisam ništa kazala. Meni nije do toga. Pa što otera more dete? Ha, pa zastidela se. I red je da se zastidi. E, moja Simka, i ti si se nekad stidela. A, gosti su još ovde. A ne, najurio sam ih sve. Eno ih, po sobama pakuju se. Odlučno sam ih podviknuo. Nezakonito ste se uselili u ovu kuću, nemojte nezakonitim putem da vas izbacujem, nego ajde, svak svoje kući. To ste dobro uradili. E, da, umem ja i to. A pravo da vam kažem, moramo se naći ovoj našoj rođaki pri ruci. Ona je skromna, pametna devojka. Ne bi ona mogla izići samo na kraju svojim alama i vranama. A tetka joj stara, slaba, nije to za nje. Pa da, da. E, da, pa smo se lepo sporazumeli da se njih dve usele u veliku kuću, a ja i Simka ćemo onu malu u dvorištu, tek da budemo tu, da im se nađemo. A to ste se već sporazumeli? Ma da, ne, istina, ona je rekla da treba da razgovara sa vama, međutim, ja pravo da vam kažem, ne vidim šta tu ima da se razgovara. To je jednostavna stvar, ne mogu tek tako dve ženske same ostati u velikoj kući. Mislim, drugo je to kasnije, kad se vi uselite. Kako? Kad se ja uselim u kuću? Pa ja mislim, kasnije, ima vremena. Objasnite mi, gospodine, molim vas, kako to mislite kad se ja uselim u kuću? Ha, dobro, de, nisam ja mislio se onako uselite, nego mislim kasnije, kad se venčate. Ko da se venča? S kim da se venčam? Pa da se venčate, razume se, ne valjda sa mojom sinkom. Ju, crni Agatone. Objasnite mi, gospodine, molim vas, izgleda da vas baš najbolje ne razumem. S kim da se venčam? Pa s ovom našom rođakom, sinko. Kako se usuđujete, kako smete, ko vam je to kazao? Ko ima meni šta da kazuje, pa to se vidi, sine. Imam ja za to nos. Ali po čemu ste vi zaključili tako nešto? To su gluposti, to su vaše izmišljotine. Ni po čemu vi niste mogli tako nešto zaključiti. E, pa pozna se to, gospodine moj. Eto, malo čas kad smo razgovarali s njom o tome, potrebne dete kao kuvan rak. Kako? Vi ste govorili s njom o tome? Pa razume se.
Pa ko vas je ovlastio da vodite takve razgovore? A što ima ko mene tu da ovlašćuje, to je moja dužnost, sine, moja roditeljska briga. Ja vam zabranjujem, gospodine, da vodite takve razgovore. Da, da, imate pravo, dok traje žalost, nezgodno je. Gospodine, molim vas, ni reči više. Da, da, sasvim, Simka, pazi, ni reči više. Sačuvaj Bože. Vi joj se morate izviniti. Ali zašto, sine, pa ja sam to pažljivo, roditeljski. Ne, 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 ja ću joj se izviniti, ja ću joj dobro, se izviniti. Dobro, de, dobro, de, idi, Simka, pozovi devojku. I pazi, nemoj ništa ovome da joj govori što ću već ja. Ma nećete, shvatite, gospodine, nećete vi nikad i ništa govoriti o tome. Da, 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 dok traje žalost, ni reči. Nikad prestane žalost, nikad prestane žalost, razumete li? Ja se ne mislim ženiti, ja se uopšte neću ženiti. Pa da bome. O, odi, dete, dođi, sinko, imamo da progovorimo sa gospodinom advokatom. Nemamo šta da progovorimo, imam samo da se izvinim gospođici. Meni? Da. Ja sam, sine, razgovarao o onoj stvari sa gospodinom. Gospodin je uzeo sebi slobodu da ni od koga ovlašćen govori o izvesnim stvarima. Ja sam gospodina naročito molila da me poštedi. Ja ne bih voleo da me vi pogrešno shvatite. Gospodinovi razgovori nemaju nikakve veze sa mnom. Ja sam daleko od toga. Ja sam gospodina molio da me takve stvari ne interesuju i da mi takve stvari ne pominje, ali izgleda mi da mi gospodin to ne uviđa. Oma, uviđam, sinko, kako da ne uviđam? Ti si mlad, čestit čovjek, vidim, dopadate joj se. Ko vam je to kazao? Ja rekoh, ali vidim, uviđam i sam da nema smisla dok traje žalost. Pazi, Simka, ni reči više o tome. Da mi... Kad dođe vreme, ja ću već... Potrebni su mi, gospođice, izvesni podaci koje moram odneti starateljskom sudiji na uvid. Vi mi ih sigurno ne možete dati, ali vaša gospođa tetka... Molim vas, dakle, da pređemo na taj razgovor. Da, ja mislim da je najbolje da pređemo na taj razgovor. Buriz, ljubazni, pozovite gospođu tetku. Ali ona je slaba. Ako bi bili dobri da pređemo tamo k njoj... Da, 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 deco, ja mislim da je najbolje da mi pređemo k njoj. Vi nam niste potrebni. E pa dobro, de, dobro, de, ja sam na usluzi, ako bude bilo šta potrebno, vi samo zovite. Budite spokojni, nećemo vas uznemiravati. Da, i deco, nemojte ništa govoriti tetki o ovoj stvari, pustite vi to meni, to će Čikagaton. Hoćete li već jedan put umuknuti? Pa da, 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 zato baš i kažem, ne treba o tome govoriti. Vidjeli ti, Simka, kako ja udesi stvar? Hej, što se ono kaže, bolje je umeti nego znati. Simka moja, ništa ti ne vredi znanje bez umenja. Ali izgleda mi da se oni srde kad im spomeneš. Srde se, pa neka se srde, red je da se srde. Da, da, ali bojim se da nešto ne pokvarimo. Ništa ti ne brini, Simče, sve ti to meni ostavi, pa znaš me valjda. Oho! Jeste li se spremili? A ti? A ti? Ja! O, drugo sam ja. Kako drugo? Zašto drugo? Tako, drugo, proko, ono istina, i vi mu dođete kao neki rod. Ali svi ste vi, brate moji, što reče Sarka, deveta rupa. A koja si ti rupa, Agato? Ona koja ostaje ovde. Ostaješ? Ostaješ? Ostajem da vome nego šta? Ko bi upravljao ovolikim imanjem? Od danas, mene ima da smatrate za šefa familije. Budi ti šef kome si i dosad bio, meni nećeš. Ni meni, bome ne. Od danas u ovoj kući samo moje naredbe važe. Hajde, idite. Idite me. Hajde, idite. Hajde, došli ste, vidjeli ste, pregledali ste sve, sedjeli dan i noć, pa dosta, vrate, dosta. Došli ste sa praznim kuferima, sad vraćate pune i uz to i neke pakete. Čini mi se da i ti imaš neki paket, Agato. Imo, nemo, Sarka, to se tebe ne tiče. Drugo sam ja, a drugo ste vi. Vi ste ovde samo privremeno. A ti stalno? Stalno, da bome. Vi mu dođete više oko kao neki gosti. Ja sam u svojoj kući. Šta je? Šta se iščuđava? Ne, ne se iščuđavamo samo, nego se i čudimo i krstimo i pitamo ko si ti, šta si ti? Ko sam ja? Ti.
Agaton, brate, a zašto pitaš? Pitam, jer bi teo da znam po čemu ti imaš više prava u ovoj kući nego ovaj. Yes. Na osnovu čega si se ti ovdje isprsio? Jeste, to hoćemo da nam se objasni. Ne, evo, baš ću sad tebi odmah da objasnim. Svima ima da objasnim. Svima, inače nećemo da se selimo. Ako ti imaš prava da sediš ovdje, imamo i mi. Ama šta kog đavola da vam objasnim? Da objasniš, na osnovu čega se ti praviš gazda ovdje, a? Mislite li vidjet da je to tako lako objasniti? Pa nije lako, nije, zato i nećemo da se selimo. Dobro, a ako vam objasnim, ili pristajete? Prvo objasnim! Pa evo ovako, vi svi znate, jel te, da je glavni naslednik ona vanbračna devojka? Znamo, ajde. E pa, ili vam sad jasno? Kako jasno? Ako je ona vanbračna, nisi ti vanbračna. Ako je ona naslednica, brate, nisi ti naslednik. Ama čekaj, brate, da završim do kraja. Vidite, ja sam toj devojci već dao blagoslov. Blagoslov? Kakav blagoslov? Pa, verila se, udaje se. To ne može biti, to ne sme biti! Ujes, tebe će baš da pita. Ama ljudi, čekajte da nam objasni, slušaj Agatone. Ako se ona verila i ako se ona udaje, nisi se ti verio. Ne udaješ se ti. Mi pitamo, otkud ti ovde? Pa šta ti pitaš? Pa prvo pitajte za koga se udaje. Pa za koga? Za advokata, za onog njenog advokata. To je nemoguće. I ja vam u ime njenu. I ume tog advokata kažem, ajde, idite, selite se. Ajde, brate, selite se lepim. Oželili ste pokojnika kao porodica koliko ste znali i umeli, to će vam lepo biti isplaćeno. Ma šta će nam biti isplaćeno? Pa to što vam po testamentu pripada. I za 40-dnevni parastos ne morate ni da dolazite. Pa i ne morate, da bome, mi koji ostajemo ovdje, mi ćemo ga i dalje žaliti, priređivati mu parastose, paliti sveće i kandila. Sinka. Pa porodica kad se uselila, ugasila je kandilo. Idi, Boga ti zapali ono kandilo u sobi u kojoj je umro pokojni greote da ne gori. Bravo kažeš. Ama ljudi, pa vi vidite kako ovaj čovjek sve obilazi oko onog glavnog što ga pitamo. Slušaj, te advokat, te blagoslov, te znaš, pa pokojnik ovo kandilo. Što ti, brate, ne kažeš jasno i glasno? Ko si ti? Šta si ti? I u ime čega si se ti ovdje isprsio? Pa dobro, brate, evo, reći ću. Ali uzmite najpre kufere. Ajde. Evo, ovako. Uzeli. Pa, najbliži sam i rod, pa me dete zamolilo da ostane. Zar vam bračna devojka pa rod? A rezolucija da je svi preziremo... Čekaj, po čemu si ti najpreči? Pa valjda sam joj ja preči. A ja? Ja ne znam šta ste joj vi, ali ja sam joj najpreči i po prirodnim zakonima. Pa gde nađe sad prirodne zakone? E pa jeste to, Ivune, prirodni zakoni. Jer vidiš, po tim prirodnim zakonima i on me je zamolio da ostane. Koji je on? A zet, advokat. Ne možeš ga ulaziti ni za glavo, ni za rep. Braćo i sestre, ja predlažem da se svi mi lepo vratimo u naše sobe, pa kad dođe advokat s policijom, a mi prvo da tražimo da se Agaton izbaci. Ama nije tako! Ama nije tako! Aj ti reci kako je. Ama ne mogu da vam kažem. Kako ne može? Pa ne možeš, naravno da ne možeš. I ne smem da vam kažem. Zašto? Da to nije počem kakva tajna! E, pa jeste, to je jedna tajna. Tajna? Pa tajna da bome! Šta misliš ti? Ama ljudi boži, ne vidite ovog čovjeka kako on pravi budala ovdje od nas, koja smo mi neka deca. Slušaj, ja ne dozvoljavam da se ti sprdaš s nama, jes čo? Braćo i sestre, vi vidite da je on naumio nas da izbaci, on da ostane. Sad je još izmislio neku tajnu. Ama, nećemo da se sjećamo. Sjećajte ljudi, nisam ja izmislio, nego to je jedna velika tajna, pa prosto ne mogu, ne smijem da vam kažem. Kaže!
O, nikad vam to ne bih odao. O, brate. Ajde, dobro, kad ste već navalili. Ja ostajem ovde zato. Pa čekaj, brate! Čekaj! Ja ostajem ovde zato. Vidiš, zato što je on, taj advokat, onaj koji je verio onu vanbračnu devojku, pa on, vidiš, on je moj vanbračni sin.